Dobar dan, ovo će biti blog o mojoj torbi. Svi ste pitali i pitate se šta ja to nosim u svojoj torbi. Pa da počnemo. Tu sam znači ostavila jedno ovako, da izvučem, smeće koje nisam bacila juče. To sam pojela da bacim i nikako zaboravila sam. Zatim ovdje imamo jedan neseser sa šminkom, to mi je onako najosnovnija. Zatim ova senska i ova svakodnevna. To bez toga uopšte, znači moj život ne može da počne. Zatim, ponela ovu haljinicu u slučaju da negde svratim, da imam da se presvuče. Onda sam ponela ovu. Ovu sam isto, pošto sam nikad nisam kući, pa onda da imam da se preslačim u slučaju da me neki momak pozove na večericu. Onda, pošto su mi rekli da će da zaladi, volim da ponesem i jaknu. Volim da ponesem jaknu, da. To je to, skroz topčina. Onda, pošto ne znam nikad ni gde završam, to je, znači, nosim i jednu kolu. Onda, pošto ja zaista... Jel, jedan fen, naravno, to bez toga ne mogu zaista. Ne mogu uopšte, znači ne mogu da živim bez toga. Onda sam jedna pegla je obavezna, jer ja volim uvek da vodim računa o sebi. Ako mi se ta pegla pohvari, ja imam drugu, naravno drugu peglu, moram poneti drugu peglu u slučaju da mi se ova pokvari. Ja sam zaista čistunica, samo moment. Jedan par čarapa, dva para čarapa nosim sa sobom. Konjski gel, u slučaju da se, znači, padnem, iskrivim, ja namažem to i odmah deluje. Onda sam samo, evo, ovo nosim, u slučaju isto. U slučaju, zato što volim zaista sve godišnje doba da imam u torbi. Ovo isto izuzetno pristaje mom karakteru. Zatim, ako ogladnim, tu su moje grickalice, jedne od omiljenih. Zatim, nastavljamo. Zatim, u svojoj torbi nosim protiv muva, buba, žohara, mutiranih pacova. Volim da imam ovaj mikrosprej koji uništava sve parazite. Zatim, imam i ovaj osveživač vazduha, jer nikad se ne zna gde se nalazim. U okolini ima jako puno smradova, tako da moram da nosim uvek sa sobom ovaj ovde, Eric. Zatim, ovaj nikad se ne zna da li ću se kod nekoga zadržati. Obavezno moram da se okupam, ovde je sva moja lična higijena. Čekite za zube, šampon, ajde pokazat ću vam. To je sve, znači moramo, znači samo jedan parfemčić, dezodoranščić, jedna kupkica i jedna za kosu. To je, zatim tu sam sve spakovala, to je onako nešto... osnovnije onako. Zatim, nikad ne znam gde ću da završim, moram da nosim, jel te, jedan tanjir ovakav. Jedan ovakav tanjir, pošto ja volim da jedem isključivo iz čistih tanjira. Zatim nosim, jel te, jednu viljušku i jedan nož, mada ne nosim ga često zbog policije. Kašiku sam zaboravila, kašiku, da, kašiku, haha. Onda samo moment, evo imamo ovu haljinicu koju sam kupila nedavno i nikada je nisam obukla, baš sam je tražila. Imam i ovu haljinicu, isto sam je kupila, predivna je zaista, i ovaj divni korset koji svaka devojka mora da ima u svom garderoberu. Onda samo moment, i ovo sam nosila juče, vidi što sam tražila da operem i nisam stigla da nađem. Zatim imam i ovu haljinicu, onako za svaki dan, ja to tako volim da se presvlačim, i ova divna koju sam kupila danas. Predivna je, jako mi se sviđaju ove kvake koje se ovako, prosto samo da mi ja to dočaram, dragi moji. Vidite, ovo se ovako provuče i to tako stoji. Morala sam zbog toga da ga kupim. Imam i jednu štipaljku, što volim da operem na ruke pa onda da mi se suši. Samo moment, ajde prvo ću igla, konac, igle, to sve, bez toga prosto ja ne mogu. Prosto jer nikad ne znam koja budala će da me zakači. Zatim, ovo ogledalo, najmanje koje sam imala u kući, njega nosim kao Majliju, uvek svuda sa sobom. Kafa mora da ide sa mnom, jer nikad ne znam ko će da ima kafu, ako neće da ima. Moj najnoviji model naočara. Prelepe su, prosto pristaju mojoj koži, kosi. Aparat za gašanje požara, nikad ne znam kakva budala može da me vozi, pa da imam uz sebe da ugasim vatricu. Vegeta uvek je sa mnom, pošto ja to volim. Zaista volim Vegetu, da začinim tako neke stvarčice. Moj peškirić, to je nešto najosnovnije. Dolce & Gabbana. Tako da, dve kreme za ruke, pošto ne mogu da se odlučim koja je bolja. Ova divna jedna cipela, nju sam nosila pre neko veče. Zaista prelepa, volim sve što sija. Imam i ove. Samo moment, imam i ove dve. Prelepe su zaista. I ova
Samo ne znam gde mi je druga, valjda sam mi zaboravila kod Ljubice kad sam bila, da. Imamo jedno pivo, to sam popila juče jer sam morala, nešto sam se iznervirala. Moja omiljena, bez nje ne mogu da započem noć. To je votkica. Ovo je moj rokovnik u kojem sve mora da se zapiše, ceo moj dan, ono, mora. Šarciger i kombinirke. U slučaju me neko prevari, iznervira, ja uzmi zgrebem auto, uništim. Ili ako nešto mora se odvrne, zavrne, ja sam izuzetno mehaničarka po struci, tako da znam. Četka, mora četka za moju kosu da bude tu prisutna. Pegla, evo, pegla za kosu, u slučaju da ovaj, sam negde u kolima. Ja to volim ako da ispeglam, odmah delo je zaista, izuzetno je kvalitetna. Izuzetno je kvalitetna. Jo, fiksni telefon sam zaboravila juče kad sam pričala sa ovom Ljubicom. Bože, kako sam nemarna. Naočare za vid, prosto moram malo da... Kad čitam nešto, kad se bavim tako sitnim slovima, onda od sedulice neki broj. I naravno, dnevni uložak. Bez njega ništa. Naravno, tu je neobilazno kandilo, jer oko grešnika kad se nalazim, ja moram prosto da ih prosvetlim, jer je to moja dužnost, moj poziv. Zatim, imam za ostrugale pete, ovo je izuzetno kvalitetno, da, to koristim. Grilonke, nešto najosnovnije što moram da ponesem, i četkice za kljove. Tako da, drage moje, to je ono nešto najosnovnije što ja mogu da stavim u svoju torbu, nosim, zaista. Tako da, drage moje... žena uvek mora da bude spremna na sve, da ovaj, zato što je takav period došao. Samo moment, ne znam gde mi je, evo je peskalica. Ne ometaj me! To je bila jedna muga koja me smarala apsolutno ceo dan. Žena mora da bude spremna, uvek mora da bude spremna na sve, na svaku priliku, na svaku nepriliku, jer mi smo žene, stvorene smo da budemo jače nego ikada. Ukoliko vam se svideo ovaj klip, obavezno... se subscribeujte i lajkujte. Nisam to nikad govorila, ali je dobro! Jao, što je dobro! Ljubi me i volim, vaša Blaža!